Najpre da kažem da mi je stvarno drago da je vaše radio doživelo tih 10 godina uspešnog rada i nadam se da je i grad Pirot i okolina, sve dok se, gde se čujete, da imaju jedno pravo sredstvo informisanja. Ja u šali kažem, mada je to i mnogi tako pričaju, kaže prvo da čujemo šta je na radio Sport Plus, pa onda mi da vidimo o čemu se radi. Šalim na stranu, stvarno iskrene čestitke, pre svega Nenadu Paunoviću, jednom velikom entuzijastu i novinaru. Bez obzira što je on dugo godina u novinarstvu, čovjek bez i malo zastoj u nekoj svojoj radnoj karijeri, kao da je mladić od 20 godina, ovo mogu slovno kažem jer s njim sarađujem 40. godina, možda tako ne izgleda. Mislim da je postojanje samog radija da je opravdalo svoje postojanje. Ono što mogu da kažem iz ličnog iskustva, to je da stvarno prvo kao građanin ovog mesta rado slušam i kad god imam prilike, znači prave informacije dobijemo od Radio Sport Plusa. A ono drugo, to je da sa ove profesionalne strane, od kako svi počeli da radite, sve informacije i sve ono što se dešalo u pozorištu je bilo blagovremeno, na vreme i plasirano. Uvek ste bili tu uz nas, što evo, ponovo kažem, prilika da se zahvalim i sa te poslovne strane, znači u ime i kolektiva pozorišta, jer ste uvek bili uz nas i kada nam je bilo i teško i kada nam je bilo lako. Tako da je to sve pohvale i želim da još dugo ostanete na ovom medijskom prostoru, jer u ovom medijskom, da kažemo, mraku, ovo je jedna svetla tačka i ja se nadam, znajući da kako vi radite, da će ovo radio da još duže vremena da nas informiše. Sad se čujemo, nadam se da možda se nekad i vidimo. Želim stvarno sve najbolje. I ono što mi je u ovom trenutku pada na pamet, a to je da radio koje i cela ta institucija dosta polaže, uključuje dosta mlade. Tako da je to i jedna vrsta škole, što mi je posebno drago i eto i prilika da i za one mlađe koji vole da se bave novinarstvom i svim tim zbivanjima u tom javnom informisanju, prilika da nešto nauči i da nešto čuju. Tako da sve pohvale za dosadašnji rad i nadam se da ćemo se vidjeti možda za stotinu godina, da se ponovo zovete neko proslavu.